Profesor dr. Vojislav Šešelj, izvolite. Ko je najhrabriji među živim Srbima, to srpski narod zna dobro. Pa ne glasa za njega, ne glasa uvek za najhrabrijeg, nego onaj koji mu da najlepša obećanja, za njega glasa. E, za najhrabrijeg se, u najhrabrijeg se uzda samo u kritičnim momentima, a na izborima glasa onome ko daje najprijemčivija obećanja i ko ima propagandna sredstva u rukama. E, Oliću, znaš da ja nisam Vesla Siso, da ja imam neko znanje valjda za sve ove godine koje sam stekao i dobro utvrdio. Imamo mi slučaj Tomislava Nikolića koji je 2007. ili 2008. dobio 1.000.000 evra za predizbornu kampanju od Stanka Subotića. Pa je taj novac stavio u džep, a stranku zadužio ogromnim kreditom, deviznim, sa 19% godišnje kamate. To zna Martinović vrlo dobro. Pa, pazi, da, kad sam ja saznao da se on zadužio, bilo je kasno. Retko ste vi meni dolazili, Martinoviću, da bi ja imao baš sve brze informacije. Saznao sam nakon što je to uradio. Nije tačno, nije istina. To pitaj Vučića, je li istina ili nije. Nemoj na pamet da govoriš. Drugo, znate jednu stvar, evo da budem iskren. Ja kad najviše hoću da naljutim Vučića, ja kažem da je on politički sin Tome Nikolića. To je Toma Nikolić izjavljivo. Najviše ga tad naljutim. Ali ne reaguje javno. A vi ste ga sad još više naljutili, zapravo Orlić, kad je izjavio da se Aleksandar Vučić uvek konsultuje sa Tomom Nikolićem kad učvršćuje veze sa Rusijom i Kinom. A kad u tom trenutku me nije strefio infarkt, živeću bar 100 godina. Toliko je to duhovito bilo. A kako ćeš ti to objasniti kad prvi put vidiš Vučića, to je sad drugo pitanje. Kaži da sam ja kriv, da se zaleteo mojom krivicom. Da, zaleteo se mojom krivicom. Šta je on tu mogao da doprinese? Ništa. Mi znamo šta je on bio u Srpskoj radikalnoj stranci svojevremeno. Samo zamenik predsednika, sad to što je znao dobro standardnu političku retoriku stranke da iznosi u javnost i ništa više. Čim je počeo samostalno da razmišlja, sve je uprsko. I vi ste morali vrlo brzo da ga se otarasite, jer izjava je izjavu sustizala, narod vam se smejao. Morali ste da ga se otarasite, jer istina jeste. E sad, kao vid neke socijalne pomoći i nekog vašeg humanizma, vi mu date vilu od 800 kvadrata na neograničeno uživanje. Ne treba mu tamo da ostane dalje od smrti. Niste ograničili dokad će on tamo biti. A drugo, što se tiče ove funkcije, lepo, pare kaplju iz vlade svakog meseca, iz budžeta, sve je sigurno, zapošljava po svojoj volji koga hoće, nikomu se u to ne meša. I to je to. To je vid korupcije. Ajde, naučite nešto. Naučite nešto od boljeg pravnika od sebe, to je vid korupcije. Hvala, doktore Šešelj. Pravo na repliku, Vladimir Orlić. Imamo puno ljudi koji hoće da se uključe u debatu, i profesor Stojmirović, i evo imamo puno prijavljenih. Izvolite. Ovo ću da shvatim, gospodine predsedavajući, kao sugestiju meni da pustim druge da kažeš nešto. I vama i doktoru Šešelju. Nije, problem, slobodno nek se uključi koga želi. Ja mogu samo da konstatujem, pošto je to sve ovako kako smo čuli, ljudi koje ste pominjali nisu na tom nivou političke misli i sposobnosti kao vi, onda izgleda da ste vi postali predsednik Republike Srbije, a ne niko od njih. Je li tako bilo? Ili nije baš tako bilo? E, onda razmislite kako je bilo i zašto. Što se tiče zaduženja stranke, finansije Srpske napredne stranke, mi to uvek kažemo potpuno mirno. Čiste su kao apoteka. I nikakvih tu malverzacija nije bilo nikada, niti ih ima danas, niti će biti ikada.
Pobrkali smo neke stvari izgleda. Druga je stranka završila u teškim dugovima zato što se malverzacijama bavila. Ja sam o njoj govorio malo pre. Demokratska stranka. Znate koliko su se opteretili dugovima jer su bili ubeđeni, bit će na vlasti doveka i oni će to opet da zatvore tamo nekim papirima, bit će pojeo vuk magarca, pa se ispostavilo da nije to baš tako, pa se ispostavilo da su u silnim milionima ostali da grcaju, stavili pod raznorazne hipoteke i kola i stanove, sve ono što su nakupili dok su bili na vlasti, pa bi na kraju, da se vratim na ono što sam već rekao, došao njihov bivši lider Đilas Dragan koji ih je uvalio u tu situaciju, zaradio na njihovom dugu, odnosno na otkupu istoga nekoliko miliona i dan danas ih davi zelenaškim kamatama, kako sami kažu. To je kod njih bilo, nije kod nas nikada. Ali nešto što je mnogo važnije, od čega je počela ova rasprava pre 2 ili 3 minuta. Rekli ste, ljudi glasaju za onoga ko najbolje obećava. Ne za najsposobnijeg, ne za najhrabrijeg, ne za onoga ko govori istinu, nego za onoga ko najbolje obećava. Pa živ vam je dokaz, Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, da to nije tako. Dakle, može neku datom momentu da dođe do velike popularnosti. Dešavalo se to u ovoj zemlji. Ali da mu ta popularnost traje, bez da pokaže rezultat, nikad se nije dešavalo. Danas, popularnost Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke godinama se meri. A znate zašto? Pa zato što ima rezultat. Zato što se pokazuje da je svaka reč istina. Zato što se pokazuje da kad se kaže, ljudi, uradit ćemo to zajednički, tako i tako, to se po pravilu realizuje. U ovoj je sali Aleksandar Vučić govorio 2014. Biće veće plate kada završimo fiskalnu konsolidaciju, biće veće penzije. Bivši režim se smeje. Polazili od sebe, ma kakvi, to su samo priče da bi se u datom momentu dobio neki glas. A on im govorio, ne, sve ćemo da radimo suprotno. Radit ćemo i ono što oduzima glasove, ali ćemo da radimo zato što je pametno, zato što je za državu lekovito i da znate, znamo šta radimo, bit će na kraju i bolje nego što je bilo ikada. I bit će plate 500 evra, ustao ovde jedan od bivših lidera žutog preduzeća i rekao, neće nikad. I toliko sam ubeđen da neće nikad. Da ćemo mi svi, evo sad ti kažem, da glasamo za vas ako ikada plate u Srbiji budu 500 evra. Novembar mesec 2019. godina, evo nas na dan današnji. Pogledajte statistiku za novembar mesec kad dođe tamo negde tokom decembra. Jel će da bude 500 evra? Evo mi vam kažemo, bit će. Jel to dokaz da se nikad ovaj narod nije lagao? Da kad god je rekao Aleksandar Vučić, bit će autoputa, autoputa je bilo. Kad je rekao dovešćemo investitore, investitora je bilo. Kad je rekao bit će fabrike u onim delovima Srbije koje je Bog zaboravio, uvek ih je po pravilu bilo. E tome narod veruje i tome narod kaže svaka čast, pokazali ste da znate šta radite i hoćemo da zajedno sa vama tu politiku koja se pokazala kao uspešna, sledimo i dalje. Aleksandru Vučiću verujemo i njemu je, to vam je odgovor na ono pitanje, 55% glasova išlo u prvome krugu. Jel se desilo to još nekome ovde, koliko god mislio da je drugih bolji? Pa nije nikome. I znate šta? Neće nikom drugom. Hvala, doktor Vučiću. Profesor doktor Vojislav Šešelj, izvolite. Znate, vi ste još uvek na vrhuncu popularnosti, to je tačno. Ja to ne sporim. Ali malo vam je ta popularnost sada uzdrmana upravo zbog ovakvih slučajeva na koje vi sami nećete blagovremeno da reagujete i da takve ljude odstranite iz vaših redova i procesuirate. I pazite, vodite računa, ničija nije do zore dogorela. A trošite malo pomalo i Vučićev autoritet. I to se pokazuje u javnosti. Što se tiče odnosa između njega i mene na političkoj pozornici, ja sam svestan da je on sad jači, neuporedivo jači. Ja to nisam nikad ni sporio, nego sam jednom napravio grešku što sam poverovao njegovom obećanju da se neće kandidovati za predsednika Republike, pa sam udario po Tomi Nikoliću iz sve snage, razbio ga potpuno i onda se Vučić kandidovao. A još jednu stvar, da sam ja znao da će predsednik Putin da ga podrži 2-3 dana pred izbore, ne bi ja podnao kandidaturu ni mrtav. Dakle, to su bila ta dva faktora zašto sam uopšte istrčao na teren. Ja u principu ne istrčavam na teren ako nemam neke šanse i da pobedim. E, to je to. Ali ničija nije do zore dogorela. I drugo, iz Vučićeve duše je izbilo ono u Novom Sadu, mi, srpski radikali, kako reći. I mnogi od vas to nosite u svojoj duši. I treće, od mog povratka iz Haga,
Vučićevi javni nastupi i politička orijentacija su se postepeno menjali. Nije to onaj Vučić koga sam zatekao da vodi kampanju da se Amerikancima bud zašto proda Smederevska železara. Ovo je Vučić koji opet u priličnoj meri srpski patriota, sve više, je li tako? Na tome, a ne može se više od dva mandata provesti na toj funkciji. A ja sam u odličnoj fizičkoj kondiciji do 100. godine teram. Za mene je Mičunović malo dete koliko ću ja da teram u politici. Što se tiče Đilasa, svo vreme odlično iznosiš teze kao da ja branim Đilasa. Pa ja sam potezao pištolj na Đilasa 92. godine kad je doveo Rulju pred Narodnu skupštinu da me linčuje. Imaju sve televizije taj snimak kako ja dižem pištolj i Đilas prvi beži koliko ga noge nose. I Rulja za njim, naravno. Ma nisam ja hteo ni da pucam, hteo sam malo da ih poplašim, Rulja odmah ustukne. Nisam ja čak ni držao prst na obaraču, to se vidi na snimku, nego niko nije primetio, toliko se uplašili. Eto, to je to. Nemoj meni Đilasa ovde. Ja sa Đilasom nikad nisam hteo nikakvu saradnju. Šta? Ne, nego s ovim vašim Draganom Đilasom što ste mu dali da bude, jel predsednik Košarkaškog saveza, gde je bio? Tad vam je bio dobar. A s Milovanom Đilasom sam se solidarisao dok je bio politički progonjen. A čim je... Čekaj, polako. On je, mnogi su komunisti ubijali, a on je jedan od retkih pokajnika. Ali čim je mogao slobodno da javno nastupa i objavljuje, pa se još priklonio antisrpskoj koaliciji, ja sam ga opet napadao. 90. i 91. pa do smrti ja sam ga napadao. To bi ti trebao da znaš, Martinović. Hvala, doktore Šešelj. Hvala. Sad smo došli do Milovana Đilasa. Ali nema, nisu oni u sudstvu. Ispitivao sam i to. Doktor Orlić, pravo na repliku, izvolite. Šta da kažem? Trebalo je da se očekuje da samo može da podrži Vladimir Putin Aleksandra Vučića. To je valjda svako u ovoj zemlji očekivao. Jer se zna da Srbija, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, ima tu vrstu odnosa i taj nivo odnosa sa Ruskom federacijom koji ima danas. Ja sam to iskreno mogao samo da očekujem, očekivao, jesam, verujem da su i svi ostali. I ne samo kada je reč o Vladimiru Putinu. Druge naše prijatelji sveta da pogledate, zar nije bilo jasno šta oni vide kao najbolje rešenje za Srbiju? I potpuno je jasno da mi tu vrstu najboljih mogućih odnosa, kakve imamo danas sa svima, i na zapadu i na istoku, imamo zbog toga što je Aleksandar Vučić od Srbije napravio ozbiljnu državu, državu koja zna šta hoće, koja štiti svoj interes, koja se tako postavlja kao partner svima. Ne priča jedne priče jednima, druge drugima. Ona zna šta je njen interes i taj interes jasno saopštava celom svetu, za njega se bori i na njemu radi. Zbog toga nas i poštuju. Između ostalog, i Vladimir Putin nas poštuje i ja mislim da je to iznenadilo samo Vuka Jeremića. Ne znam da li iznenadilo još nekoga u ovoj zemlji. Što se tiče ovih drugih stvari, da li smo mi dovoljno rodoljubi juče, danas, mi se, nas dvojce trenutno, oko toga uopšte ne sporimo. Mi se slažemo da je Aleksandar Vučić iskreni patriot. Samo, kad već pričamo o tome, vidite onda, ima u tim vašim klupama onih koji često govore da je izdaja ono što radi Aleksandar Vučić. Popričajte na tu temu, ja mislim da ti ljudi teško greše, a vidim da se i vi sa tim slažete. I čiji je, kakav je Dragan Đilas. Igrom slučaja baš ti isti što sebi dozvoljavaju taj luksuz da takvu optužbu izgovore na teret Aleksandra Vučića ili Srpske napredne stranke, vidim da se sa tim ne slažete. I drago mi je što se ne slažete. E pa ti su uspostavljali saradnju sa tim istim Đilasom. Onda kad su mogli nešto da organizuju na nekom nivou, mislim da je to bio gradski nivo u gradu Beogradu. E, to su stvari kojima treba da se vi pozabavite ako ste u ovima rečima iskreni. Da bi ja ostavio malo vremena, predsedavajući me je molio za druge da govore ovde. Nije uopšte pitanje, hoće li do zore goreti bilo kome od nas lično. Nije nama želja da mi budemo u poziciji parlamentarne većine ili oni koji organizuju bilo što u ovoj zemlji doveka. Nama je želja da nam Srbija bude bolja. Nama je želja da za svoju kuću uradimo nešto. I jedini cilj, jedini motiv koji vidimo u bavljenju javnim poslom kao što je ovaj politički, to je da svoje zemlji služimo.
To znači biti član Srpske napredne stranke, to znači javno zastupati politiku Srpske napredne stranke, to znači slediti tu politiku koju je ustanovio Aleksandar Vučić. Srbija da se voli iznad svega i svojoj zemlji, svom narodu da se služi. Ja mislim da vam jači motiv od toga ne treba, ni kada o nama sudite, ni kad zaključujete šta nas pokreće. Srbija i ništa drugo. Hvala, doktor.